vozi pažljivo. Čuvajte žirići, stižem. Molim te, Ruža, molim te, dozvoli mi da sam vozim trku. Mislim da to nije baš dobra ideja, Zekane. Ali i ranije sam ja vozio sam, zar ne, Ostoja? Da, ali nisi se trkao. Ruža je u pravu, Zekane. Svi će da voze veoma brzo i može da bude opasno. Ali... Oprosti, Zekane. Hej, zdravo, drugari. Spremni za trku? Da, jedva čekam da počne. Ruža mi ne dozvoljava da vozim sam. Ja ne učestvujem. Naravno da učestvuješ. Vozit ćeš moj stari skateboard. Zaista? Upadaj, Zekane, idemo po skate. Pokazat ću ti neke trikove usput. Čuvajte se! Savršeno, sada je vreme za probu. Krećemo! Neće da upali. Šta li se događa? Zaboravio sam ključeve. Bez njih neće da upali. Nemam nikakve šanse pored Baneta i njegovog vozila. Ne odustaj, Zekane. Ne zaboravi. Najbrži nije uvek i najbolji. Hvala ti, Lolo. Hej, kako sam brz! Jupi! O ne, a ovo je samo vežba. Kako li će da vozi tokom trke? Čuvajte se! Stiže! Bip, bip, bip! Čuvaj se! Stop! Siroti Meda! Čitav je. Treba da sprečimo da se neko povredi. Trebaju nam putokazi. I neko ko će da upravlja saobraćajem. Ja! Znam da upravljam saobraćajem, vidi! To je savršeno. Hajdemo, drugari. Postavit ćemo putokaze na stazu kako bismo mogli da se trkamo i budemo bezbedni. Da vam pokažem kako vozim skateboard po ovoj stazi. Staza je prohodna. To! Samo polako, bez žurbe, samo smireno. Brz sam poput vetra. Samo polako. Sjajno voziš, Zekane! Hvala! Ovo je zabavno, ali bih ipak volio da mi Ruža dozvoli da vozim sam. Stop! Crveno znači stop. Ali nema drugih vozila. Treba biti pažljiv. Izbegavajmo sudare. A pošto sam ja saobraćajac, svi treba da slušate šta ja kažem. Hvala ti, Plavka. Wow, hajde! Zeleno je svetlo. Konačno! Bip, bip, bip! Stop! Stop! Hvala. Prvo Plavka, a sad i ovaj putokaz. Stop! Kreni! Uspori! Zaobiđi! Kreni! To jest skreni! To jest... O ne!
ovi znaci me mnogo zbunjuju. Sad je još opasnije voziti. Skreni! Skupi! O ne! Jeste li svi dobro? Mislim da jesmo, Ružo. Žao mi je. Ja sam kriva za sve. Svima sam govorila da treba da vode računa, a na kraju sam ja izazvala sudar. Ne brini, Ružo. Dala si sve od sebe da se osjećamo bezbednije. Možda si čak i preterala. Mislim da si u pravu, Zekane. Možda nam ne trebaju putokazi. Ej, ali ja sam saobraćajac. Sjajno sam obavljala svoj posao, zar ne? Dala si sve od sebe, Plavka, ali to jednostavno nije dovoljno. Pa, savladao sam nekoliko trikova dok sam vežbao na skateboardu. Hoćete li da vam pokažem? Samo izvoli, Zekane. Jupi! Stanite, drugari! Šta je bilo, Zekane? Uvek stanite na kraju staze i pogledajte da li je bezbedno da se krene dalje, za svaki slučaj. Odlična ideja, Zekane. Čini mi se da je bezbedno. Hajde da nastavimo. Da! O, čuvaj se, Stano! Upašćeš u rupu! Hvala ti, Zekane. Zamalo da upadnem. U pravu si, Zekane. Trebalo bi svi da budemo mnogo pažljiviji. Bip, bip, bip! Usporite, žrići! Budite pažljiviji kad prelazite ulicu. Bip, bip, bip! O, da li to znači da više nema brze vožnje? Ne, samo treba da budemo pažljiviji. Pored toga, najbrže nije uvek i najbolji, drugari. Kako to misliš? To mi je Lola rekla. U redu, imate li nekih pitanja? Da. Hoćemo li da se trkamo? Trka, trka! Šta kažeš, Zekane? Jupi! Vreme je za trku! Jupi! Šta je bilo, Ružo? Trka samo što nije počela. Znam, Zekane. I mislim da je vreme da voziš sam. Sam? Zaista? Da. Znaš dosta o bezbednoj vožnji i sigurna sam da si spreman. Hvala ti, Ružo. Ali to znači da ti ne učestvuješ. Ne bih nikad propustila trku. Pozajmiću tvoje štitnike za kolena i laktove i trkaću se na ovom starom skateboardu. Sjajno! U redu, drugari. Pobednik trke treba da utrči u lavirint i podigne pobedničku zastavicu. Jupi! Spremna, Plavka? Na mesta? Spremite se! Kreni! Ups, ostani sa strane, Plavka. Bezbednost je najbitnija. Napred, Ružo! Napred, Zekane! Brže, Medonjo! Čuvajte se! Nećeš me prestići. Bravo, Zekane! Lola je u pravu. Najbrži ne mora biti najbolji. Treba samo voziti pažljivo. Jupi! Hej, Ružo! Pogledaj šta sam uradio s onim putokazima. Vidi! Oh! O, Zekane.
Vreme je za čišćenje. Hej! Pažnja! Slećem! Polako, nemaš gde da sletiš. Sve je puno igračaka. Upravo si! Kada pada kiša, uvek se igramo unutra, ali napravimo rusvaj. Znam! Hajde da počistimo igraonicu. To ne zvuči zabavno. Hajde da igramo žmurke umesto toga. Pogledaj. Sunce sija. Znam kako možemo da se igramo i čistimo kuću u isto vreme. Hajde, Zekane, na posao. Navali, narode! Kupite naš super vitaminski sok. Njama. Izgleda ukusno. Danas imamo specijalnu ponudu. Ako nam pomognete da očistimo igraonicu, dobit će svako po sokić. Ja ne čistim igraonice, ali ti sokići izgledaju tako ukusno. Sjajno, dogovorili smo se. Trebaće vam ovo! Promašio si. Hvala. Zar ti ne treba da nam pomažeš? Pomažem, ali mislim da ću da obrišem prozore sa zadnje strane igraonice. Ne zaboravi krpu. Hvala. Svaki put kad obrišem prozore, oni se iznova uprljaju. Brisanje nema smisla. Divno. Divno smo sarađivali. Upravo tako. Hej! Izvini, Plavka, nisam hteo da te probudim. Probudiš? Nisam spavala. Samo sam dremala, to je sve. Imala sam prenaporan dan. A ti prebrzo voziš. Znam. Zar moj auto nije sjajan? Ne, prljav je. Treba da ga očistiš. Ja ne čistim. Privlači me taj sokić. Dakle ti? Odruže iz Zekana. Idem po njih. Ali ne dele ih besplatno. Zdravo, Bane. Jesi li ti za sokić? O, da, molim te. Onda ćeš da sakupiš igračke, molim te. Ja da čistim? Nikako. Ja nikad ništa ne čistim. Plavka je u pravu. Moj auto jeste prljav. Možda su Ruža i Zekan u pravu. Ali šta bi mogao da dam nekome da mi očisti auto? Au! Znam kako da očistim auto, a da ne mrdnem ni prstom. Ko je to? Bane, pitam se šta mu treba. Da vidimo. Na-na, dobrodošli u moju prodavnicu. A šta to prodaješ? Ništa ne vidim. Da, zato što ovo nije baš obična prodavnica. Moja prodavnica je jeftina, a imamo i dostavljača. Sve što treba da uradite je da mi pomognete da očistim auto, a ja ću vas nagraditi svežim crvenim jabukama. Dakle, ko želi svežu crvenu jabuku? Ja! Izvoli. I pazite na farbu. Ali to je naša ideja. I to su naše mušterije. Sad više nisu. Ostali smo bez posla. Da li to znači ono što mislim?
Oh, spremanje nije baš toliko zanimljivo kada nas je samo dvoje. Znam, Zekane, znam. Iscrpljena sam od čišćenja. Zaista? Meni je to više ličilo na dremku nego na spremanje. Šta? Da spavam na poslu? Nikada. Samo sam odmarala oči, to je sve. O, baš tako. Pitam se, gde je Bane i kada će da mi donese divnu, svežu jabuku? Tako je. I meni je obećao svežu jabuku. Čik me uhvati. Ja! Hvataj me, Edonjo. To, spretan si. Hvala, Bane. Hvataj, medvediću. Jabuka! Hvataj, Stano. Hvala, Bane. Plavka! Hvataj! Ups, oprosti, Plavka. I treba da se izviniš. Taman sam dobro. Zaspala? Ne, ne. Odmarala sam se nakon napornog dana. Ha! Sija se! A nisam prstom mrdnuo. I to je završeno. Kisela je. Lebe! Jabuke nisu sveže. Kuda su svi krenuli? Ne znam, ali ne izgledaju zadovoljno. Hajde, uskoro ćemo da saznamo. Brže utiću. Ova jabuka je kisela. I moja je. Ali sveže su i nisu kisele. Sigurno umišljate. Plavka? Plavka još nije probala jabuku. Do sada je odmarala oči. U životu nikad nisam okusila ništa gore od ovoga. Zar sam ovako nagrađena za svoj mukotrpan rad? Svima nam se sad oduži. Ali ne znam kako da vam se odužim. Imam samo jabuke. Gomilu. Ja imam ideju. Šta ako bismo udružili obe naše radnje? Da, odlična ideja. Ali koja je poenta? Jabuke možda nisu za jelo, ali ako bismo im dodali voće koje koristimo za svoje sokove, napravili bismo još bolje osveženje. A udeć je sjajna tezga za sokove! Sjajno! Hvala vam, drugari! Evo, izvolite! Jupi! Izvolite. Nadam se da je ukusnije od onih kiselih jabuka. Pa, mislim da jeste, Bane. Izgleda da jeste. Daj mi dozvolu za sletanje, Ružo! Treba da budeš pilot, Zekane. Dobra ideja. Mogli bismo da prodajemo sokove u avionu. Veoma je brz. Jeste kad ti voziš. Mogao bi da izbacuje robu. Ovako. Ali sve bi se ugruvalo. Ružo. Ne znam gde bi avion mogao da sleti. O, Zekane! La
Legenda o crvenom pandi. Koju ćeš priču za laku noć, Zekane? Onu o vozovima? Ne, hvala, Ružo. O tigrovima? O mesecu? Ružo, te sam čuo stotine puta. Želim neku novu priču. U redu. Da razmislim. Jednom davno živeše jedan mali crveni panda. Živeše mali crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. Ha! Dugo je koračao danima, sedmicama, kroz vrelu i suvu pustinju. Potom naiđe na napušten brodić i uputi se preko sedam mora. Ružo! Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Nastavak priče o crvenom pandi. Nisam mogao da zaspim. To je najbolja priča na svetu. Oh, u redu. Pa, crveni panda je naišao na ogromnu snežnu planinu. I dok se peo na sam vrh, na jednom... crveni panda se okliznuo i survao se niz planinu, ali se nije povredio. Onda je nijotkuda naišla mudra plava sova. Reče mu, prati me i otkriću ti gde ćeš da nađeš pravu hrabrost. Potom je brzo odletela i izgubila se iz vida. I šta se onda dogodilo? Treba da pomognem Stani. Vidimo se pred spavanje. O, ne mogu da čekam do tada. Šteta što nemaš rolšuje, Medonjo. Igrali bismo se zajedno. Da, šteta je. Zdravo, Bane. Zdravo, Medonjo. Treba da čujete priču koju je Ruža izmislila. Važi. O čemu se radi? O crvenom pandi. Spremni? Nekada davno živeše crveni panda koji je želeo da bude hrabar poput lava. I onda... Ko je crveni panda? On nije stvaran. To je samo priča. Obožavam priče. Nastavi, Zekane. Hvala ti na pomoći, Ružo. Imam toliko posla sa igračkama. Hajde da razvrstavamo po bojama, Stano. Juhu! To je plavka. Šta li hoće? Zdravo, plavka. O, šta se posle dogodilo? Pošto je crveni panda pošao za plavom mudrom sovom? O čemu to govoriš, plavka? To je Zekanova priča za laku noć. Obožavam pande i sove. Ispričaj mi. I meni. U redu. Ove rolšule su za tebe, Medonjo. Možemo da ih vozimo zajedno. Hvala. Pitam se kako se završava Ružina priča. I ja. Zekan mi je rekao za mudru plavu sovu. I žirići žele da čuju priču do kraja. Treba da čekam do večeras da bi čuo kraj. Ali... ako bismo svi zamolili Ružu, ispričat će nam sada. Da, sjajna ideja. Vozi svoje rolšuje, Medonjo. Probat ću kasnije, Bane. Molim te. Najlepše te molimo. Sada treba da pomognem Stani. Ja želim da čujem kraj tvoje priče. Hajde, Ružo. Šta se dogodilo kada je crveni panda krenuo za plavom sovom? U redu. Reći ću vam. Reći ću vam kasnije. Kada? Na kraju dana. Na igralištu. To! Hvala ti, Ružo. Blago tebi, Ružo. Ti znaš kraj priče. Posebna priča zahteva posebnu pozornicu.
Hoćemo li sada da vozimo rolšue zajedno? U redu, Bane. Videćeš, letećeš kao munja. Šta kažeš na to? Veoma je strmo. Možda je bolje da vozim po ravnom. Ne, ja ću biti uz tebe, Medonjo. 3, 2, 1, kreni! Da! Prošli smo najgori deo. Medonjo, jesi li dobro? Da, valjda. Popravit ću ovo. Za ti li čas ćeš biti na rolšuama? Više volim da hodam nego da se vozim. Oprosti, Bane, nemam dovoljno hrabrosti za ovo. Ružo, tražila sam te svuda. Šta se dogodilo? Ne znam kako da završim priču. Nikako da smislim kraj. Svi će biti baš razočarani. Igralište je božanstveno i svi smo uzbuđeni. Ne brini, crveni panda će doći i reći nam šta se dogodilo, vidjet ćeš. Ali stano, crveni panda ne postoji. Medonjo, popri se na scenu dok proverim reflektore. Ja? Na scenu? Ne brini, Medonjo, i ja ću. Brzo, kreni sa mnom. Stano, šta si naumila? Treba da pomognemo Ruži i nemamo mnogo vremena. Da, vreme je za kraj. Wow, legende o crvenom pandi. S nama je naš pripovedač Ruža. Dakle, crveni panda pokušao je da nađe plavu sovu i onda je... Promena plana, drugari! Mi ćemo da vam ispričamo pravi kraj priče o crvenom pandi. To je zaista crveni panda! Putovah dugo preko 7... Mora! O mora! Gora! Da, tražih mudru plavu sovu. Samo ona može da mi podari hrabrost. Pa, gde je tvoje plavo perje? Treba mi i to smesta. A gde bi mudra plava sova mogla biti? Evo me, ja sam plava mudra sova. Tu i tu! Ja ne treba tebi da podarim hrabrost, jer ti već jesi hrabar. Prešao si mora, prešao si gore i popeo se na pozornicu pred svoje prijatelje. Ti si najhrabriji medved na svetu. Crveni panda? Tako je, crveni panda. Hvala ti, mudra, lepa ružo. To jest, mudra, plava sovo. Živeo crveni panda! I mudra, plava sova! Ružo, možeš li da mi ispričaš još jednu priču? Kao onu o crvenoj pandi! Nekada davno, živeše plavi zec koji se ušuškao u svoju ljuljašku i smesta zaspao kao top. Ne spava mi se. Želim da čujem priču. Večeras je red na tebe da pričaš priču. I ova priča se obistinila.